Pozdrav svima, Luka ovde i u današnjem videu pokazat ću vam kako da napravite interaktivnu pozivnicu koju realno možete da iskoristite za svoje potrebe, ali i da je nekom prodate za 3000 dinara recimo. Imaš ljude koji hoće fizičke pozivnice i to je okej, nek oni štampuju, nek naručuju, nek troše po 6-10 hiljada dinara na to, nemam ništa protiv toga, ali imaš i ove ljude koji hoće digitalne, samo pošalju link i to je to. Tu nastupaš ti, jer ti realno možda im napraviš pozivnicu koja će njima da bude super, zanimljiva, jer je interaktivna, da odradi posao, oni manje da plate i to da plate tebi. Stvar je jako prosta. Ja ću ti pokazati kako to da uradiš, napraviš 10-15 komada, okačiš na Instagram, okačiš na TikTok, malo boostuješ i samo čekaš da ti stižu narudžbine, jel? Šalim se, nije baš tako jednostavno, ali definitivno možda funkcioniše. Šta je dobra fora? Ti sad uveče sediš, opušten si, zezaš se, razumeš, praviš neke kreativne stvari, kreativne ove pozivnice, nekom šalješ i neko tebi uplaćuje pare, napraviš 2 za noć, ti si 50 evra, dobar Kićanović, sutra ideš na posao laganica. Nebitno je da li je svadba, krštenje, dečiji rođendan, šta god, ti radiš kreativan i zabavan posao i još ti za to neko plaća. To što ćemo napraviti u ovom videu izgleda ovako. I ovo ćemo napraviti uz pomoć Claude za tekst i za interaktivan deo i Hixfielda za slike i video. I hvala Hixfieldu što je sponzorisao ovaj video. Halo? Ćao, jel možeš da mi napraviš pozivnicu za krštenje? Da, mogu. Super, ja sam zamislila da napravimo jedan zid od zamka sa vratima. Kada otvorimo vrata, vidimo zamak. Kako idemo ka zamku, tako izlazi taj tekst u jednom trenutku, odnosno informacije o krštenju. Eto, čuli ste. Evo nas u Hixfieldu, nemojte mnogo da vas zbuni, ovo je alat u kome možete da generišete slike, videe, audio i još mali milion stvari, on u sebi ima druge modele. Ukratko, to je to. Mi ćemo krenuti od slika, kao što vidite može svašta nešto da pravi, imate milion nekih opcija, možete baš svakako da editujete sliku, face swap, character swap, ali mi ćemo koristiti generate image i imate modele, najpopularnije, Seedance, Nanobanana, ChatGPT, sve možete da koristite iz Hixfielda. Isto to važi i za video, svakakve videe možda pravite od najpopularnijih modela. Slično je i za audio, tako da u suštini zamišljeno je da bude platforma sve u jednom. Ajde mi sad da krenemo sa slikom. Ja sam ovde generisao par slika. Claude na srpskom dam prompt detaljno i on mi napiše na engleskom, ja generišem jednu sliku, zatim onu koja mi se svidi koristim kao referencu. Ja sam evo ovde generisao iz početka, odabrao sam C-Dream 5 za model, koristim 9:16 odnos stranica, batch size je 2 slike od 4 hoće da mi napravi i ovo 2K je kvalitet slika. I imam referentnu sliku. Kad uđete u sliku, vidite da ovde postoji tačno koji je model, koja je kvalitet slike, veličina, kad je kreirana, možete to da pretvorite u video ili da koristite Recreate ili kao da je koristite kao referenciju ili da je skinete. U suštini, mnogo prosto. Ja ću da koristim kao da je rekreiram i izmenit ću malo prompt jer nije mi dovoljno da piše ovo vidim zamak, hoću da piše vidim zamak, ulaz za posebne goste. Sad će on to da generiše relativno brzo. Meni se ova slika mnogo sviđa i nju hoću da koristim kao referencu. Ideja mi je da napravim malo raskošnija vrata i da budu iz 2 dela. Evo, ovo mi se već mnogo sviđa. Odmah idemo dalje. Jako, vidite kako je to prosto i jednostavno. Hoću da ih obojim da budu bež boje. I tu sliku kao referencu i dodat ću sliku zamka koju sam opet generisao na osnovu ovog prompta. Kliknem Generate
I eto ga, otvoren zamak. Eto, imam dva favorita, dve slike koje mi se sviđaju. Sada odem u video, koristit ću Seedance 2 mini i imam referentne slike i referentni tekst. U suštini, koliko je to prosto, intuitivno, zaista jednostavno. Od modela, imam mnogo modela, ali koristit ću Seedance 2.0 mini, jer on zaista malo ovih tokena, kao što vidite, troši i koristit ću neke slike koje sam generisao. Zaista prvo mora da proverimo da li mogu te slike da se koriste. Eto, kad on proveri, dodamo jednu pa drugu i ostavimo prompt, podesimo rezoluciju, kvalitet, dužinu i kliknemo da li ćemo zvuk ili ne i kliknemo Generate. Pošto ovako kako sam ja napravio, nisam bio zadovoljan. Idemo sada na varijantu 2, a to je da mi Claude napiše ceo prompt i za video. Vidite sad ovde detaljno možda vidite šta ja njemu pišem na srpskom. Hoću da imam sliku 1, to su ona zatvorena vrata, sliku 2, to su otvorena vrata i sliku 3, to je zamak. I da se u prvoj sekundi otvore vrata, pa da prođe kamera kroz vrata, znači imamo i taj camera movement, i opet kamera se negde stacionira na kraju. Sve sam ja to njemu objasnio i rekao napiši mi prompt. Naravno, dodao sam koji model koristim, jer Claude će malo da modifikuje tekst u odnosu na to koji model koristite. U ovom slučaju je to Flux. I vidite kako se on iscimo da napiše sve šta se dešava. Prvi shot, drugi shot, treći shot i ja sam samo tim redom kasnije dodao slike i ovde dodao ovaj tekst koji mi je on generisao. I koristim Flux, neka mi on generiše video. I taj video je otprilike ispao ovako. Vidite kako se to lepo otvore vrata i kamera prolazi. I ja sam zadovoljan. Sad, drugi deo je da napravim onaj papir, gde će mi pisati neki tekst, to jest poziv na to krštenje. Ovdje imamo neke primere koje sam već pravio na sličan način. Ono što hoću da vam pokažem ovdje jeste kako da editujete, odnosno kako da skinete pozadinu. I tu sliku sa skinutom pozadinom kliknete ovde i nju skinete u folder. Vraćamo se na Claude-a, koristit ćemo Cowork. Ja sam se referencirao na taj jedan folder gde hoću da mi budu sačuvani svi fajlovi. Tu mi se nalazi video koji sam skinuo sa Hicksfielda i tu mi se nalazi ovaj papirus. I sad ja njemu objasnim da ja hoću da imam jedno dugme koje će da pokrene video, zvaće se otvori vrata, pokrenut će se video, video će da se završi i na kraju će da se pojavi papirus, taj papir na kome će Claude da mi ispiše sajt. I na taj način ja praktično pravim interaktivni video. Zar nije to sjajno? Znači, nije klasičan video, ajde pusti ovaj video, ne, nego imaš dugme pa se nešto dešava. Vi sad možda pustite mašti na volju, vi možda poređate 4-5 različitih videa. Možete da napravite dijalog gdje će dva karaktera da pričaju u zavisnosti od toga šta ste vi odabrali ili šta ste napisali. U suštini, kolika vam je mašta, tolike su mogućnosti, na vama je. I sad ja sam ovdje rekao, ajde daj smisli neki lep tekst jer nemam tačne podatke. On nam napravi tu stranicu, kliknemo 2 puta, otvori nam se u pretraživaču i to izgleda otprilike ovako. Eto, i pojavi se tekst, jako lepo. E sad, pošto ne znam koji fajlovi sve tu postoje, ja ću da ga pitam koje fajlove treba da prebacim na hosting, on će da mi ispiše, uđem u folder, mnogo jednostavno, te fajlove selektujem. U stvari, prvo ću da nazovem ovo index.html, ako ste gledali prethodni video, bit će vam jasno, desni klik, zipujemo, odemo na Netlify, tu se prijavimo sa mailom, idemo na dodaj novi projekat, dodamo novi projekat i samo onaj zipovani fajl prevučemo ovde
i idemo na zeleno i otvorimo link u pretraživaču. Sve što je dovoljno sada je da taj link nekom prosledite i on već ima priliku da vidi video, da vidi prezentaciju i praktično to je to. Vidite, evo, u 10 minuta sam vam objasnio kako da napravite interaktivnu pozivnicu. Jednostavno je prelako, a toliko je ovo ljudima zanimljivo i toliko je traženo da ne znam šta čekate, eto, šta da vam kažem, to je to. Hvala što ste gledali ovaj video, lupite like, pretplatite se na kanal i vidimo se već u nekom sledećem videu. Ćao!